Karim Beograd ima jednu zajedničku imenitelja, njegov ime je Karim Rašid. Tanja Ferendino, dugo nije bila na televiziji. Upravo si. Reci mi, kako Karim Rašid ima veze sa prostorom u kome se sad mi nalazim? On je autor svega ovoga što vidimo, odnosno njegova ideja je kroz Magic realizovana, tako da je Beograd postao ponosan što je dobio jedan restoran urađen po svetskim standardima, što je opet dokaz da eto i u Srbiji i u Beogradu ono što je svetsko može da bude realizovano. Reci mi, ti živiš život jedne ultramoderne devojke u Beogradu, imaš malu tašnicu sa potpisom, radiš u jedinoj, kako se kaže, pametnoj zgradi u ovom delu Evrope, dakle u Comtrade-u, veoma si vezana za Magic, jedan od najneverovatnijih restorana koji se nalaze u ovome gradu, pa šta ti nedostaje? Misliš generalno u životu? Da nemam vizu, da mogu češće, kao što ti imaš priliku, da odem odavde i da se vratim Beogradu. I nedostaje mi to da budem ponosna da kada se vratim, da kažem da je Beograd porastao i da može da parira svetskim metropolama. Eto to, ali mislim da se to bliži i mic po mic pomeramo se, mislim da ćemo doći. Dobro, kako raditi u Comtrade-u? Odlično. Rekla si da je pametna zgrada, pa nije samo pametna zgrada, pametni su i tehnologije kojima se Comtrade bavi i ljudi, i to sve predstavlja jedan novi svet generalno, jer tehnologije zaista jesu napredne i dovode boljitku iz svake zemlje. Tako da samim tim što imam priliku da budem u komunikaciji sa raznim ljudima različitih sfera, a opet novim na neki način za mene i posle 2,5 godine koliko sam tu, dobro je. Dobro, ti si prava devojka za 21. vek, upoznata sa svime što se dešava na polju novih komunikacija. Dakle, Comtrade se ne bavi samo kompjuterima i računarima, nego se bavi i telefonima i fotoaparatima i tako dalje, raznim tehnologijama. I veoma često, verovatno, dolaziš sa prijateljicama u Magic, u inteligentnu kuhinju. Pa jeste, koliko je inteligentna, to mogu da vam kažu ljudi koji su tamo u ekipi koji provede maltene 24 sata, pošto je i Magic snabdeva sve ljude u kompaniji Comtrade, znači priprema im hranu, tako da imamo višestruku korist, i dizajnersku i gastronomsku u svakom smislu. Jeste kuhinja najnaprednija i na ovim prostorima ne verujem da ću preterati ako kažem da u jugoistočnoj Evropi nema ovakve kuhinje koja je namenski rađena i da sve o njoj bude po standardima kojima zahteva moderna kuhinja. Reci mi sad, koliko za jednu takvu modernu devojku koja živi u 21. veku i zna gde živi, je važan dizajn? Dakle, koliko je tebi važan dizajn prostora u kome se nalaziš, dizajn proizvoda koji kupuješ? Koliko ti je to bitno? Pa bitno mi je, prosto volim lepo i prirodno je da čovek teži ka lepim stvarima, ka interesantnom dizajnu. Naravno, možda nije u toj meri dostupan prosečnoj mladoj ženi koja zaslužuje da ga ima ili da kupi, ne znam, eto, tašnicu neku ili dobre cipele brendirane. Ali meni je važno i trudim se da svoje okruženje prosto prilagodim sebi, jer onda sam i produktivnija, bolje radim, bolje se osjećam i tako, osjećam se generalno bolje. A reci mi, Monika, jel moderna devojka u Beogradu u 21. veku može da nađe partnera koji će razumeti? Može. Pa može, možda sam ja imala sreću, moj momak je dizajner, eto, upela mi je sekira u med. Može, ali teško je. Ja još uvek nisam udata, ti nisi, mnoge devojke nisu i čujem te razne probleme, ali prošla su ona vremena kada je to važno, vrlo je bitno da imamo partnera koji može da nas prati u svakom smislu. A ako još mi to doprinesemo, da ga možda izdizajniramo, pomognemo, uputimo, onda je to super ako nam dozvoli. A reci mi, ljudi će sad imati prilike da vide kakav je Magic prostor, a kakve su cene?
I kako se na ovakvom mestu, znači Karim Rašid zna se koliko može da košta da napravi skicu bilo čega i ukoliko je on svetskih projekata uključen, mesto se nalazi veoma frekventno, dakle na samom ćošku George'a Washingtona i Palmotićeve ulice. Ove, sad, kako se formiraju cene u ovakvom mestu? Da li je gospodin Evrosimović imao želju da privuče razne ljude, ne bi li obogatili svoju maštu ovakvim prostorom, ili je to samo za VIP? Nije samo za VIP, svako je VIP ukoliko u određenom momentu poželi to da bude i da sebi priušti, znači vrlo je pristupačan u svakom smislu, jer je to bila ideja. Ovde, sama znaš i verovatni gledalci znaju da je bila Vidin kapija sa svojom tradicijom, pa je bilo možda neke nostalgije kod starijih ljudi, pa su se pitali šta je ovo sad neko, sad space, svetsko čudo, ali to je na kraju sve ispalo dobro. Šta nam preporučuješ sa menija? Šta voliš ovde da jedeš? Trio gambori. Nešto lagano, a opet ne previše začinjeno, ali opet pikantno i svakako po meni, evo da kažem, svoj ukus krem brule kao slatkiš. Aha, krem brule, da. Divno je pozvati prijateljicu na krem brule. I za kraj moram da te pitam, s obzirom da si ti veoma upućena u tržište telefona, pre nego što nazdravimo sa 5 kalorija, pitanje glasi, na osnovu čega biraš svoj mobilni telefon? Pa, da bude tako, fancy. Moj izbor je Nokia, ne znam zašto, od uvek, imam jako dugo i prosto volim da lepo izgleda i da mi bude funkcionalan, zato što 24 sata mi je nekad potreban, ne kažem da jeste stalno, ali mi je bitno da ima to nešto što zadovoljava moje poslovne potrebe. Ne mora da bude poslednji model, u tom smislu sam više okrenuta ka računaru, da on bude baš ono nešto što jeste. A na koliko menjaš svoj mobilni telefon? Pa na godinu dana, nisam sad tu baš neko ko je toliko zaluđen da to mora da bude top broj 1, ali za sad služi odlično. Ok, živeli, da uživamo u magiji života, ovo sredstvo u Magicu. Sad vas vodimo da pogledate kako izgleda prototip baterije koja, verovali ili ne, troši zero energije, dakle sačuvamo planetu.